Mjau, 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 1-2 akcije. Evo, poštovani gledalci, polako li sigurno stižemo u Bačku Palanku. Moj vozač svojke, šalim se, i moj kum jedini, gospodin Ivan Ivanović. Kako se zove ovaj? Dragan Dopočić. Gospodine, what you think about of Dragan Dopočić? Kakav je to čovjek? Šta vi mislite, gospodine, o Dopočiću? Ali iskreno, ovako, od srca. Ne mislim o njegovom stylingu, o njegove... Čuo sam svašta o njemu. Čuo sam svašta o njemu i mislim da... tih 1000 evra bi dosta značilo da vrati. Pa ja sam mislim... Desno. Ja mislim da ćemo to komora izaći na nos. Ja nikom u životu nikad ništa nisam platio nikom. Morat ćemo opet, evo ga Rambo Amadeus. Gdje Rambo? Evo ga Rambo, bok te. Rambo! Ali iz Milanovca Rambo. Tako da, poštovani gledaci, moj život sa Draganom Dopođom uopšte nije lak. Kako sam ja Đukcu dao 1000 evra, duša me boli, ali sve će mu to na nos izaći. Sve.